Ja verujem da će Srbija kao i do sada svojim diplomatskim aktivnostima uspeti da taj put Kosova ka međunarodnim institucijama ne bude onakav kakav su oni zamislili i kakav su želeli. Verujem da će pre svega zbog činjenice da će Međunarodni sud raspravljati o tome da li je ta odluka bila protivna međunarodnom pravu, a mi duboko verujemo da jeste, da će takva odluka zapravo omogućiti da ambicije lidera kosovskih Albanaca da postanu članovi međunarodnih institucija zapravo neće doneti onaj rezultat na koji oni računaju, jer smo sigurni da ukoliko je jedna odluka protivna međunarodnom pravu, da iza nje neće slediti druge odluke koje bi na osnovu takve odluke vodile Kosovo ka članstvu u međunarodnim institucijama.